I dalje nastavljamo pod svetlom novih dešavanja. Dakle, Zoranu Marjanoviću je zvanično ukinuta presuda, odnosno pritvor. Sa nama ekskluzivno je danas i njegov advokat Stefan Jokić. Stefane, ovde ste ekskluzivno došli kod nas, odmah što se kaže, sa posla, niste još ni otišli kući. Recite mi šta se desilo? Prvo želim da kažem, sam došao pre svega kod vas iz razloga što poštujem ovu kuću. Ova kuća uvijek izašla u susret odbrani Zorana Marjanovića da može da kaže na medijskom nebu Srbije šta ima da kaže što se tiče argumentacije, odnosno koji idu u njemu prilog. Želim da vas ispravim da nije ukinuta presuda, nego je ukinut pritvor. Ukinut pritvor Zoranu Marjanoviću. A da li to znači da će biti ukinuta i presuda? To bi tako trebalo po nekim pravilima da bude, ali ja sad ne želim da prejudiciram ništa. Želim da kažem da je odbrana svakako očekivala ovo. Da je očekivala, s obzirom koji argument iznela na sjednici Veća apelacionog suda, da će do ovoga doći. Je li tako, nije bilo nekih materijalnih dokaza koji bi potvrđivali to? Apsolutno, ja ne želim o tome sada pričam. Ja sam svim htio da dođem ovdje kod vas u vašoj kući, da dam tu ekskluzivni intervju da apsolutno nije ukinuta presuda, ukinut je pritvor, da treba tek da dobijemo rješenje koje se tiče same presude i samog pritvora. U 99% slučajeva ukida se i presuda, ne želim ništa da prejudiciram, velika pobjeda odbrane Zorana Marjanovića. Ja sad ovdje nemam da dam nešto, neke informacije. Koliko advokata brani? Ne znate koliko vremena je potrebno za to rješenje? Pa, s obzirom da je obiman predmet, treba će mnogo više vremena, što je razumljivo. Pobjeda advokata odbrane i ja sad želim vama da se izvinem što moram da izađem iz studija jer želim da pođem, pošto sam s mojim klijentom bio i kad je dobio i 40 godina, pošto sam bio i s mojim klijentom i kad je bio i prvi put na slobode, želim sad da pođem kod njega kući, da ga pozdravim. Jutro sam bio kod njega upravo u poseti. Mi smo ga vidjeli sada, ali možete da nam kažete kako se on osjeća kada ste ga vi posjetili? Pa i posljednji put on je bio onako malo, nije bio ovako euforičan i pozitivan kao on. Ali on to nije očekivao? Nije očekivao. Definitivno nije očekivao. Iako smo se danas, baš smo upravo prešli još jednom ceo predmet i vidjeli da apsolutno nemamo čega da strahujemo. Da se on vraća tamo u kuću Borč, jel? Ja sad to moram sve da vidim, te informacije ne mogu da dam. Jer tamo je isto naša novinarka, ona je ovaj kao... Niti ih ja znam. Ja ću im svakako savjetovati da u ovom trenutku ne daje nikakve izjave. To mogu isto da kažem medijski, iz razloga što ne znamo još sudbinu te presude, iako bi navodno trebalo da bude sve ukinuto, ali nećemo ništa da prejudiciramo i da se bavimo time. Velika pobjeda odbrane, neko je čuo naše argumente, postojali su razna spoticanja, razna osporavanja te odbrane od strane pojedinih medija, od strane pojedinih advokata, dežurnih advokata što se išli po emisija. Kakva spoticanja, ali možete da nam... To je najveća prepreka koju ste imali. To će biti vreme, to će vreme pokazati. Naravno, mediji koji nisu realno izvještavali. Ja želim se zahvalim i vašem novinaru Dudvarskom, s kojim imamo stvarno i divnu saradnju i čovjek koji je uvijek realno... I uvijek na terenu prenosi onako kako je. Kao što jeste. Što je nama mnogo znači. Očekujete da suđenje krene iz početka, ali tako? Vrlo je realno da se krene iz početka. I ovo sad neki će ljudi da se menjaju unutar te... Ja ne želim uopšte da pričam na temu sudstva, kako šta bude. Kogoda bude sudija... Koliko treba vremena što je krene? Sudbina, ja smatram, za ovoga premeta će biti ista. Zoran Marjanović nije izvršio krivično delo koje stavlja na teret. To je to. Ja vas pozdravljam. Hvala vam za sve ovo. Hvala vam što ste došli kod nas u ovom trenutku. I hvala vam za ekskluzivu, eto, što ste... Nije neka ekskluziva, ali... Ali ste vi došli tu, eto, da ispoštujete i da podelite sa nama te vaše prve utiske. Važi, hvala vam puno. To je to. Hvala vam. Dobro. Nenade, jedno pitanje za vas. Vi, hoćemo da napravimo neku hronologiju kako se sve dešavalo. Pa, mogu da kažem da... To je bio slučaj koji se najviše pratio, je li tako? Ovo ubistvo... Jelene Marjanović je sigurno jedan najmisteriozniji zločin koji se desio ne samo u regionu i medijski najpraćeniji zločin. A koliko godina je prošlo? Pa to je, ja mislim da je to, kad je bilo? 2016. Tako je, 2016. U aprilu 2016. Baš je prošlo mnogo vremena i mnogo teza je kroz to sve prošlo. Ja se sjećam od prve večeri, kad je javljeno da, to je negde kasno popodne bilo, i javljeno je da na nasipu tamo u Borči neko je mrtav. I prvo što je meni bilo tada upalo u oči, kako je ogromna gužba bila
na mestu tog zločina. Znači, ukazivalo da je neko... Prolazili svako je tu nešto, to je došlo ljudi, onda kad se čulo i da je pevačica, da je bila i u Zvezdama Granda, i kad se čulo ko je u pitanju, da su to ipak ljudi koji su nisu ono kao ljudi iz nekog ćoška, nego ljudi koji su tu aktivni bili u našem društvu, svako ponaosob, mislim, Zoranovi majka i otac na njihov način, Zoran opet na svoj, i Jelena kroz estradu, dobro, i Zoran je kompozitor, tako da. I onda je tu baš, da, tu je bilo mnogo ljudi, i kao tad su i se pojavile neke slike koje su, sećam se, koje su kasnije uzete kao ključni dokazi za presudu protiv Zorana. Naprimjer, ja se sećam te fotke, ne znam sad, neću da kažem koja redakcija, ali bila je njegova fotka, pošto je krenula potraga, tu su išli ljudi u noć, to se išlo potom nasip. Ona je tek sutradan, njeno telo je pronađeno. Prvo je bilo da je nestala, pa kao ajde Deja, pao mrak, i tu su već došle sve redakcije. I sećam se te slike Zoranove, on onako, da li je to Texas, ja kožna, jakna crna, one neke maskirne pantalone i onako, flek od blata. Pošto je bilo, da. I kasnije su te fleke od blata i čak ta fotografija uzeta kao jedan od glavnih dokaza za presudu protiv njega. Pa da, to je upoređeno je hemijski taj sastav blata koji je nađen. Odgovarao je. Ali on je kao tvrdio da je on kao to blato dobio na nogama, na pantalonama, tražeći Jelenu. Međutim, veštak je to osporio, tvrdeći da ako je normalno tražio Jelenu, ako se nije s njom vukao, jer ona utvrđena da se ona borila. Ona se borila za život. Ona je imala tragove. Kaže da je bio ubistvo i strast. Borbe. Da, dobro. Ali znači, veštak je njegovu tu priču osporio time što je rekao da takav položaj fleka nije mogao zadobiti da je ono normalno je tražio, nego da je možda tu se valjao po tom blatu sa njom, ona jadna dok se borila za život. I to je bila jedna. A druga od tih okolnosti koja ga je teretila je što je ustanovljeno da je u trenutku koji odgovara trenutku ubistva on isključio telefon. Da. Sad, ajde, i bilo je tu još stvari i tako, i to je bilo tako. Ali uglavnom neopipljivih nekih jasnih dokaza, oni koji ukazuju na to, da li ne nekih konkretnih. Znate kako, jednostavno u tom trenutku prvo ona nije nađena. Sutradan su je našli, ona je nađena u tom kanalu, nije se znalo kako je umrla, mora da ide na obdukciju. Onda pričalo se da li ako ima vodu u plućima, onda je bila živa kad je pala u taj kanal i udavila se u vodi, znači da je možda neko je teško ranjen ubacio u toj kanal. Ako nema vodu u plućima, onda je mrtva ubačena tamo da se prikrije zločin. Znači, a opet kažem, mnogo ljudi je tu šetalo, mnogo ljudi se tu cimalo. Bilo je baš ovako intrigantno. I onda kao tu je bilo, nije se znalo. Zoran je tek kasnije uhapšen. Dosta vremena je prošlo kad je on bio uhapšen pod optužbom da je izvršio to ubistvo. U to se uključile majka, otac Zoranov, kompletna porodica, Jelenina porodica, njena majka. Oni su tvrdili da je... Šta njena porodica tvrdi? Šta oni... Pa njena porodica, njoj otac umro pre toga, a majka je od tuge, kako bi rekao, za njom umrla nešto kasnije, teško se razbolela. Ona je tvrdila da su... Ja sad ništa, ja sam prepričavam. Naravno, što su i u medijima pisalo. Ona je tvrdila da, ona je u Marijanoviće upirala prstom. Čak su i rođaci Jelene Marijanović, pošto je majka kasnije umrla, angažovali neku nezavisnu komisiju veštake iz Novog Sada, koji su našli tako tih stotinu razloga i okrivili Zorana. S druge strane, ova ekipa, Zoran je tvrdio da obožava Jelenu, da nikad ne bi digao prst na nju, a kamoli da je ubije. Prijatelji isto njihovi su velikom većinom govorili o nekom skladnom braku. I tako da, iako se tu i tamo provlačila poneka fotka izađe, ja sećam kao bili smo jedno vreme objavljivali fotografiju njihove kućne slave gde je Jelena sa masnicom ispod oka služi goste. Tako da tu je sve bilo... Bilo je misterioznih nekih detalja. Bilo je onda kao, na primjer, ja sećam te epizode sa
jednom gastarbajterkom Radom iz Beča, koja je iz svoje neke kao znatiželje pronašla Zorana na preko društvenih mreža i tako krenula s njim da priča i onda je bila šokirana koliko je Zoran s njom hteo da, kako bih rekao, komunicira na više nego otvoren način, čak i da joj pošalje neke njegove fotke onako do pasa, go, gde je ona onako... Je to ona dala izjavu? Ona je izašla u javnost, čak je gostovala nekim emisijama kod nas. Gde je to isto tako bilo sumnjivo, što se on tako ponaša, sad ja neću sad analiziram, možda je čoveku trebalo kao neka uteha šta god, ali toga se sećam. Ima i onog momenta kad je bio mlađi, pa su onda sa te astrološke strane. A to mislite? Da, da, da. Da, kažem, ima dosta misterioznih. Oni jesu bili čudna porodica, majka je... lečila ljude, bio energijom. Otac se bavio, otac je to isto tada isplivalo u javnost. Baš je onako intrigantno bilo. Sve je bilo interesantno. Interesantno u tom smislu. Što se više stvari otkrivalo, postojalo je sve interesantno. Onda se kao naš otkrilo i da je kao Zoran Marjanović kad je bio mali, otac ga je vodio u treće oko. To je bilo... Pa kao on je tada pričao kako on komunicira sa astralnim svetovima. To isto bilo čudno. Da, ljudi povezuju čudne stvari odmah da bi nekog okrivile. Znate kako, korak po korak, to je samo kao nastavljalo priču, pa onda dođe neko pa prijavi novinarima kako su kompletne stvari bacili napolje, kako su varikinom očistili čitavu kuću, kako su tepihe izbacili. Što onda kao, šta sad varikinom čistiš kuću? A dakle tim ljudima te informacije? Pa ne, komšija, znate kako... Video. Sad ja mislim da je već tamo pred kućom kod njega opsadno stanje. A možete zamisliti u ono vreme, novinari su bili spavali pred vratima Marjanovića. I čekali. Čekajući bilo ko da se neko... Pa da, i ova Zorica se pojavila, na primjer, koja strašno liči na Jelenu. Jedan put sad ona im je u kući, znate, ona dočekuje ljude i šao kao, mi smo, I onda tako je baš intrigantno bilo, vidi sad kako, otkud sad Zorica Zoka. Tako da, a ona ga je branila maksimalno, one su upoznali, jer to je postao... Pa evo vidimo sad iz ovog priloga isto da je naklonjena njemu. Na društvenim mrežama je formirana grupa podrške Zoranu Marjanoviću, žena, ljudi koji su potpuno na njegovoj strani bili. Dakle, ljudi ima koji veruju, mislim, koji ga podržavaju. Zorica je jedna od njih. Pa evo, vidite, ajde, ko sad, mislim, stvarno postoje te stvari, ono kao i ubistvo to, rečeno je u istrazi da je ubistvo izvršeno pod velikim emotivnim nabojem. Znači, to nije bilo ono kao zvek i kao, sad ja, joj, ubio sam. Dakle, moraju neko da bude povezan sa njom emotivno, strastveno. Neko je baš koje je s njom bio tu, koje je bio između ljubavi i mržnje. Znači, to je bilo, da ne kažem zverski, ali baš onako kao... Da, ali ona je bila jako poznata u tom svetu muzike, tako da mogle da privuče pažnju nekog. Ona je bila wunderkind na toj estradi, znači super perspektivno dete. Onda otac je pratio svugde i to je velika karijera bila ono. Zaljubila se u Zorana i sišla sa estrade, tako bukvalno kažem. Rodila dete i sad sve je to krenulo nekim tokom. Ona je htjela da se vrati na estradu. Počela je da trči, da radi na svojoj fizičkoj spremi. Spremala je neke nove pesme. Neki su čak tada pričali da je jedan od mogućih uzroka zločina to što je htjela da se osamostali, što je htjela da napusti njih i da ona zarađuje za sebe i za svoje dete, što njima nije odgovaralo u tom nekom smislu. Opet kažem, prepričavam ono o čemu se govorilo tada i pisalo. Jer stvarno to ubistvo Jelene Marjanović i posle taj proces sav oko porodice Marjanović je medijski najzastupljeniji zločin, ja mislim, u regionu. I dugo vremena traje, mislim, od 2016. I pogledajte, i najmisteriozniji. Ako se ne varam, sad kad pričamo o hronologiji, on je učestvovao čak i u reality programu. Zoran je ušao, Zoran je, pošto je bio već jednom uhapšen, pa pušten na slobodu, on je počeo, vratio se kao recimo normalnom životu, počeo je da radi u studiju, da komponuje pesme, tu su mu dolazili pevači ovi oni, i kao stigao mu je poziv kao takav, pošto je intrigantan lik, da uđe u reality. I on je čak jedno vreme bio u realityju, sve do trenutka kad je nekako postalo je...
previše izvesno da on zna nešto više i da to ubistvo mora da se reši. Evo, kad smo već kod poznatih i kod realitija na vezi, imamo i Nadu Topčagić. Nada Topčagić je bila jedna od Jeleninih dobrih prijateljica i njihov kućni prijatelj dugo godina. Nado, da li se čujemo? Čujemo se, dobar dan, pozdrav svima vama u studiju i televiziji Informer. Žao mi da se ne možemo uključiti ovako, baš sam nešto radno sam u Banovcima, tako da ceo dan sam nešto radila, eto to je to. Žao mi, pa sljedeći puta ću doći da budem direktno tu. Nema problema, zvaćemo vas i za neku drugu temu. Hvala vam svakako što ste se uključili u naš program. Važi, hvala. Jedno pitanje samo, Nado, da li imate još malo vremena za nas? Da. Recite mi samo, vi ste njihov kućni prijatelj, jel tako? Družili ste se i sa Jelenom Marjanović, ali i sa celom porodicom Marjanović. Kako vi gledate sada na ovaj slučaj što je ukinut pritvor Zoranu Marjanoviću? Pa znate što, ja se baš radujem zbog deteta da je izašlo, da Jana ima stvarno jednog od roditelja, stvarno je ostala bez ikoga. Svaki dan prolazim kroz Borču, pardon, suprug i ja prolazimo, idemo kroz Borču, idemo ka Banovcima, tako da stalno pominjemo tu porodicu uopšte. Evo, juče smo baš pominjali kako otišla i Zorica, njegova majka otišla, otac Vlada i uopšte njena majka otišla, tako da je to baš onako, rekao, kako nikad ne sretnemo Janu na ulici tu kad ide iz škole, mi idemo glavnim putem tu, znate. I u blizini smo kuće i sve to tu prolazimo svaki dan, eto svaki dan. I tako baš me raduje da je Zoran izašao, da izlazi, tako čujemo od vas da dete ima jednog od roditelja, stvarno, da ne bude baš ono siroče, eto to vam baš me raduje. A Nado, kada se sve to desilo, vi ste bili tu, je tako, kako ste se vi osjećali kada je mala devojčica ostala bez majke? Pa znate šta, svi smo to preživljavali stravično, tu je, mislim, ja uvek kažem, neko, prvo ću odmah da kažem da je to bila toliko velika sahrana, da to, ja ne znam da je neko imao, evo iskreno vam kažem, onako smo posle komentarisali, bili smo i kod Minimaxa, kod mnogih, a nigde nije bilo takva sahrana, tolika sahrana kao kod djece. Verovatno što je to sve se desilo iznenada, što je to... I tako ostalo dete i sva ta situacija koja je zadesila tu porodicu. Svakako, recite Nado, slušamo. Mislim da će se Zoran izboriti za sve to, mislim, pušten je sad, čujem da će se brani sa slobode. Da, vidjet ćemo šta će biti na kraju, pritvor jeste ukinut, a vi kao neko ko je stvarno bio tu pored njih, vidjeli ste kako je devojčica to doživjela. Kako su to doživjeli drugi članovi porodice Marjanović kada je i Zora Marjanović uhapšen? Pa mi nismo se više ni odlazili tamo kad je Zoran bio uhapšen. Znate da je to sve bilo pod prismotrom svega toga, tako da mi više nismo ni odlazili tamo. Znate šta, posle sahrane Janine i svega toga mi više nismo išli tamo kod njih. Ne. A deluje ovako sve što se desilo jako misteriozno. Da li ste se možda čuli sa Zoranom u tom nekom periodu kada se sve to desilo pre, naravno, pre nego što je uhapšen? Pa jesmo, kad je bio na slobodi, da, jesmo se čuli, baš smo pričali o jednoj pesmi koja je ostala. Mislim, sad glupost, ja sad pričam o pesmi. Pesma koja je ostala, nedopevana, znači Jeca je pevala, pa moj glas, mi smo trebali da izdamo taj duet. I to se desilo. Ja sam otišla tada na more, to je bio neki april, kraj, mislim da je bio, mislim, 27. 8. mart, kad ću ja krenuti, pa smo tu došli kod njih, pa se pozdravili. Onda se Jeca opevala tu pesmu, pola ona, pola ja, i onda smo mi otišli na more, ja, suprug i ja. I onda sam došla do Tare i čujem gore da se to desilo, zovu mene to veče, ja jesam rekla, daj reko ne lupete ti gluposti, a suprug je bio baš tam negde kod prijatelja, isto sve se dešavalo na Tari i meni javlja kolega jedan, javlja mi, kaže, znaš šta, kaže, Jeca je, kaže, nestala.
kako reko nestala, a ja kako umem da budem bez opleta. Ma kako reko nestala, izlazi Jesi ploča, pa sad hoće malo se reklama da bude oko toga. I nije mi palo na pamet da se tako nešto može desiti. Ja sam samo mislila, znaš, ono nestala, pa se tu je, tu je. A koliko vremena... Neka fama, mislim, oko svega toga, tako sam pomislila tada, međutim, to je sve šta se desilo, posle svi znate. Da, a znači, jako kratak vremenski period je prošao između vašeg poslednjeg viđenja i toga što se desilo. Jako, jako, pa jedno 10 dana, eto, nije toliko. Nado, recite mi... Bila sam na zadnjoj slavi kod njih, to je bila poslednja slava tada. Recite nam, kakva je Jelena bila kao osoba, vi ste je poznavali, je li tako? Kakva je ona bila? Znate što najviše ono što pričaju, ne, najviše što pričaju kolaju priče da ona imala nekoga. Ja bi smela ruke, što kažu ono narodski, da se stavim u vatru da Jelena nikog ne imala. Je li to bio skladan brak između nje i Zorana? Dok smo mi i kad god smo i onda kad kažem da je on bio ljubomoran, da on je otukao, da ovo ja stvarno ne. Ja to nisam nikada videla. Evo, suprug i ja, baš smo se u zadnje vreme, baš smo se mnogo družili. Znači, provodili smo noć do jutra, noći kod nje u studiju. I onda kad kažu da se ona plašila njega nešto, ja... To su neke priče koje stvarno ja ne znam, rekao, da li je bilo, da li nije bilo toga, međutim, nikad nije povisio reč na nju, niti ona na njega, niti ona na nju. Ali on je delovalo kao da se vole, jel tako? Da, vrlo skladan brak. A kako? Vrlo. Kako je Estrada reagovala na samo dešavanje? Možete da nam kažete, da li su krenule neke priče, je li bilo nekih priča, šta se dešavalo? Ko kako je reagovao što se... Estrada, Estrada. Pa vaše kolege, pevači. Znate šta, razne priče su kolale. Znate šta, to svako ima svoju priču. Znate. Posle čujem tamo da neki prijatelj, ja nikad nisam nijednu njenu drugaricu upoznala kod nje. To su ljudi koji su se javljali, koji su, kaže, se družili, najbolja drugarica kao Jecina, Jelenina. Međutim, ja tu drugaricu nikad nisam videla kod nje. A kakve priče su dolazile do vas, Nado? Da li je neko od vaših prijatelja ili sa Estrade ili neko ko možda i nije prijatelj, da li je do vas došla neka priča o Jeleni u koju ste ili poverovali ili niste? Kakve su te priče koje su dolazile do vas o njoj? Pa niko nikad ne. Jelena je bila vrlo omiljena, znate. Ona je bila baš omiljena u društvu i ona je bila dobrica, ona je bila tiha. Ona je bila tiha, tiha ženica, tako da nisi mogao na nju da se naljutiš nikad. A da li je neko možda iz te grupe, kako bih rekla, sa kojom se ona družila u svetu muzike, mogla da privuče nekog ko bi eventualno mogao da je povredi? Pa ne verujem, ne. Ne, stvarno, to je stvarno misteriozno. Šta, kako se s njom sve to desilo? Znate li da mi non stop razmišljam o tome, non stop pričam o suprugi ja, kako je moglo da dođe? Onda vidim razni ljudi pričaju da ona imala nekog političara, da je pa ona kakvi, ona se oblačila kod Kineza, čak i idemo Nado da kupimo, ja za unuku ona i za mene patike kod Kineza i za nju, tako da to nikad, nikad, pa ona bi imala garderobu, čoveč, ona bi, gde bi mogla da mrdne, kad je ona celu kuću ona držala. Ako, gde si Jeco, evo me, ajde svratiti, išla sam kupovala kupu, stavljam kupu za kišenje. Ako je dolazi proleće, kupovala sam svo cveće za celu baštu, to je kuća za sva dvorišta od cveća. Tako da ja stvarno nikad nisam. Na toj zadnjoj slavi kad je bilo, ja sam nešto zakasnila, suprug je bio nešto, nije došao sa mnom. Ona me je molila kao da je znala zadnji put, molim te dođi, rekao nemoj, molim te, znaš da Zlatko vozi, suprug je bio na moru i ja sednem i dođem kod nje, onda sam tu i pevala i sve, onda su neku modricu tu pokazivali, nisam toliko obraćala pažnju, sad pričam svu situaciju sa te slave. Nado, a sada kada pomislite na sve to unazad, da li vam je delovalo kao da Jelena možda nešto predoseća ili da možda nešto krije što bi eventualno moglo da joj se desi u buduće? U momentima kada ste se družili sa njom, kada ste pričali i taj poslednji moment kada ste pričali sa njom, što kažete da je slutila, da li stvarno ima nešto što vam je prećutkivala da ste posumnjali nekad? Meni nikad ne. Samo sam rekla na slavi, rekao, Jeco, ti si sve to. Kaže, moja Nado, sve sam to ja.
To mi je rekla da je sve kolače ona pravila i zato što je pakovala svima nama, kogod je tada izlazio, pakovala sve kolače nam, svima neko pečenje. Ona kaže, e, moja Nale, sve ja to spremam. Ali nikad nisam tako primetila nešto i samo znam da je njena svekrva Zorica, da je laka zemlja, nemoj samo neko jecu moju da mi dira. Eto, tako je to, tako svela sam do nje, zato što je to bio prostor, pa smo svi tu i pevali i sve. Tako da ja stvarno... Dakle, i svekar i svekrva, svi su se lepo obhodili prema njoj, je li tako? Cela porodica. Svi. 100%. Ja vam kažem, evo, često smo bili tamo. Uh-huh. Ja nikad nisam uzvišen po ton videla, ne, ni čula. Evo, moj suprug isto tu. Uh-huh. E, sad su razne priče tu kolale, sad, mislim. Koliko vi verujete u njih, Nado? I da li ima neka priča da više verujete od ovih koje su do sada se provlačile? Bilo je tu svega i svačega. Da li posumnjala? Da, i u koga biste vi eventualno možda posumnjali, da li vi imate nekog koga sumnjičite za to? Ko vam prolazi kroz glavu, makar na tren? Pa ne. Ne, često smo se pitali ne. Ja samo mislim da ona je nekoga, to suprug smisa to. To su sad razne priče. Ona je morala nekog da poznaje. Neko je neko tu nju pozvao negde. Po meni, neko je negde pozvao, negde verovatno potrčala tam, da mu pomogne nekom. Tu su razne priče, znate šta. Da. Ona je na pruzi neku devojčicu što je isto tako nestala, ona je poletela da mu pomogne, pruža ruke, on je tu ubio tu devojčicu, mislim da tam nekad pre 7-8 godina. Se isto nešto dešavalo preko pruge, devojčica prolazla, neki je tamo ležao, ona prišla da ga... da mu pruži ruku, eto, to je to, to je stvarno, ne možeš ti ni na koga reći. Da, ali ovdje je reč o ubistvu i strasti, dakle, Jelena se borila sa ubicom, to je verovatno neko ko je poznavao gde ona izlazi da trči, nije neko koju je usput sreo. Koliko se Jelena poveravala i drugim nekim, eto, pored vas, koliko je ona prijatelja imala? Osim što je bila omiljena u društvu i ponašala se skladno, sa koliko dobrih prijatelja je ona? Jako, to su bili neki prijatelji, neki, ne znam, tu iz Borče, koji su držali neki nakit, pa smo nas dve često išle kod njih. Onda moj suprug i Zorana nas čekali tu u kafiću tome. Tako da je to vrlo, vrlo čudno i zagonetno kako ona izgubila život. Si na takav svirep način, iskreno vam kažem. Veliko. A da je nekoga imala, nema. Iskoristoljublja, ne. Sigurno nema. Kakva ona nije mogla ništa. Ona je non stop bila zauzeta. Ona 24 sata zauzeta. Ako bi išla da snima, ona vodi dete sa sobom. Ako bi tu, ona vodi dete. Ona je non stop bila zauzeta. Znači, nema šanse. Moram da vas pitam, pošto se družili ste se sa celom porodicom, kakav je Zoran? Je li on isto omiljen u društvu? Koliko prijatelja ima? Koliko su ljudi dolazili kod njih? Bilo je dosta, stvarno dolazilo je prijatelja i uvek smo dobro došli, uvek smo tu, tamo kod studija ima malo tako dvorištance i tu smo svi sedeli. Zoran je bio tihi čovek, on je, mislim, jednostavno... Ne bi nikad mogla nešto pomisliti da Zora nešto to mogu da uradi, takve neke stvari, ne. Stvarno. I koliko su bili vezani oboje za to dete, da to nije normalno. Oni su je vukli, vozili non stop sa sobom, tako da sad razne se tu priče pričaju, stvarno. Da, nijednom niste poverovali ni u jednu od ovih koja se tiče Zorana Marjanovića. Ne, ne, ne. Ne, ni u njih kao da, i to Varkinom, to stvarno ne znam, isto to su priče, za mene je stravične, to ne znam. Mi smo otišli odmah tamo, nisam ja nikakvu Varkinu, ni osjeti, mi smo došli sa Tare, otišli smo kući, bila kod njih sedela, bila sa njenom majkom, posle dolazila Vrbica, još nije bila sahranjena, mislim, tako da... A, ali to priča nekog ljubomornog komšija, ako mogu tako da kažem, da vam to palo na pamet, to konkretno, pošto vi niste osjetili ništa da, za to. Nisam stvarno, znate šta, i čudi me tako da komšija isto ne, da je nešto bilo, oni bi čuli, to su sve kapije, to je sve otvoreno, to nisu zatvorene kapije, da su zidine dignute, znate, to je sve tu, znači čuli bi nešto da se nešto desilo tu, kad neko kaže da je nekada tu ubijena u kući, mislim, to bi se čulo, to vam pričam. Čule bi se i svađe i razne neke stvari, ali tako?
Ma pričaju razne stvari, tako, jo, kad odeš u društvo, ne bilo gde, pa me narod pita, tako, ne, ne, oni neke svoju priču imaju, pa i na televiziji čujem neke druge priče, ma daj, kakve druge priče. Sigurno ne, to ko da je u zemlju propalo se, mislim, to je stravično. Nado, šta mislite o onim dokazima koji su pronađeni, da je na pantalonama Zorana Marjanovića pronađeno isto to blato, kao sa tog mesta gde je pronađena Jelena. A zato što su oni tražili, oni su išli tam pa su tražili po tom, oni su to veče znam da znam da zvao. A kako vam deluje ta priča? Pa se javio kum njihov gore, kum sa Banovog brda, kaže evo mi, kaže spustite slušalicu, nemojte, nestaće domet neki, ne znam, mi smo još bili na Tari to veče, evo mi hodamo, oni hodaju sada tu, verovatno ta, hodali su po celoj toj strani gde ta voda, po meni to verovatno se i ta zemlja i voda, pa se Zorani uprljali su se, mislim, to su moje sad, moje viđenje sada tu, znate. Dobro, Nado, hvala vam, eto, vidim da se radujete što je Zoran izašao. Jako, baš jako i radujem se da izađe da... Ja ste to očekivali da se desi? Znate, da li sam očekivala? Da li ste očekivali da ovaj Zoran bude pušten? Pa baš jako mi drago, ošte, kad mi je rekao Zlatko, kad zovete informer, kaže Zoran izlazi, baš mi jako drago da izlazi, ali ja sam mislila, rekao, nema izlaska. A planirate li da se čujete sa njim, hoćete se vidjeti sa njim? Čuću se obavezno, ja mislim, već ovaj, zato što ta pesma stoji, ko zna da li ima i do pesme i ošte do tog, a možda bi trebalo to da se baš onako, zato što je to zadnji ovaj glas Jecin je tu, to će se desiti verovatno uveče, negde popodne, ne znam kad je ovaj, ona nestala, a znam kad je pevala, tačno sve to, javili su mi ona i puštao mi Zoran i na moru dole taj glas, eto, to je to. Dakle, ideja vam je da objavite tu pesmu u znak sećanja na Jelenu, ili tako? Jako, možemo jako. E sad, kako će Zoran biti raspoložen, to Bog ne zna. Stvarno. Dobro, da, vidjet ćete i vi kada se budete vidjeli sa njim. Recite mi još, Nado, šta očekujete, kako da se odigrava dalje ovo, pošto mu je ukinut pritvor, ali presuda još uvek nije. Advokat smatra da će to verovatno biti u 90% slučajeva urađeno. On se brani sa slobode, a šta vi mislite, da li će to ovaj, biti ukinute i presuda? Šta mislite, kako će se odvijati dalje? Pa ja mislim da ovaj, da će on ipak, ovaj, kako da kažem, sve to pobediti. Pa vidite da nema, čim je pušten, znači, nema šta da, mislim, znate šta hoću da kažem. Znači, čim je pušten na slobodu, ne vrem da će ponovo da ga vrate. Bilo bi on i odlazio, pa ga vraćali, pa ponovo ja mislim da će on ipak dokazati tu svoju nevinost. Znate. Jasno. Dobro, Nado. Hvala vam puno. Hvala vam, čujemo se. Hvala i vama. Prijetno. Veliki. Nenade, čuli smo isto jednu vrstu retrospektive. Nada duboko veruje, verujem da... Nada iz prve ruke, ona je tamo bila kod njih. Prijatelji. Da, da, kućni prijatelji. Ma to je sve evidentno. Mislim, stvarno jeste misterija velika, vidite. Da, ali dokaze i dalje nema tih konkretnih. Pa najveći dokaz koji ne postoji, koga nemamo, ne nemamo mi, nego nemaju istražni organi, je oružje ubistva. Znači, čime je izvršeno? Jer u 98 slučajeva to je krunski dokaz. E sad mi nema tog oružja ubistva. Ovi kao stvarno što se tiče fleka na pantalonama, gašenja telefona, to baš i nisu neki ono 100%-ni dokazi. Ma ovo je jedna velika misterija. Ja bih hteo samo da kažem da iz početka mislim da je onako olako shvaćeno. Iz početka tu je Kurta i Murta šetao tamo po tom mestu zločina. Mislite da je kompromitovano, kako se to kaže, mesto zločina? Pa sigurno da jeste, zato što kao sve je izgledalo kao to će se sad uhvatiti, to će biti jedno ubistvo kao aha, izvadimo iz vode. Međutim, kako je vreme prolazilo, tako je to sve više i više izgledalo ono kao naš nemoguća misija da se pronađe ovaj, ko je taj čovjek. I što je više vremena odmicalo, postalo je izvesnije da će to biti, evo, ovo u što je sad to prešlo, to znači jedno intrigantno ubistvo, jedno misteriozno ubistvo, gde imamo čoveka koji je
dva puta hapšen, tri puta. Izvinjam što se smijem, njemu baš nije do toga. I dan danas to nije dokazao. Ne postoje čvrsti dokazi. Ja se isto sećam kad je okriljen Zoran Marjanović, ova gospoda advokati listom su skočili, sad ću reći sa njihove profesionalne strane, uvidevši priliku da će tu biti mnogo posla advokatskog i veoma blizu pobede. Jer toliko je tu bilo... Pa Stefan nam je rekao malo pre njegov advokat da njega brani koliko, četvoro ili petoro advokata? Četvoro ili petoro. Tako je, četvoro. Ali oni su uvidjeli tu svoju... Oni se na njega besplatno brane. Zato što je... Opet, prepričavaću sve, znači ne donosim zaključke, ne okrivljujem nikoga, ali u tom prepričavanju se utvrdilo da istraga tu baš nije bila sprovedena onako, kako bi rekao, striktno, kao što je trebalo. Ajde, možda je neko i prikrivao dokaze, jer dok je to krenulo kako treba, prošlo je dosta vremena, prošlo je vremena gdje si ti mogao i sakriti sve što treba i ne znam... Koliko je vremena prošlo od kad se desilo, dok su je našli? Pa nju su našli sutradan, ja mislim, ali to je stvarno mnogo dovoljno vremena, da, ono, od njenog nestanka, kad je otišla da trči, Zoran je bio na dnu nasipa sa malom Janom i mame nema, prošlo je sat vremena, on je već zvao policiju da kaže, to je isto bilo onako sumnjivo malo, već posle sat vremena zoveš kao nestala je. Da, čekaj, jesi išao da je potražiš, da li se vratila kući. Tako da, bilo je tih, kako bih rekao, gafova, bilo je tih nekih scena koje su ukazivale na Zorana, ali niko nije imao čvrste dokaze, evo vidimo dan danas da nema čvrstih dokaza da je to on uradio. Nama je padalo na pamet sve i svašta. Čak i da je neka dvojnica trčala, opet kažem, prepričavam. Pričamo da je taj zločin medijski bio najprećeniji zločin u regionu. Je li bilo još nekih optuženih koji su tu prolazili kroz medije? Ja se sećam da je na 40 dana postavljena je policijska zaseda na pomenu, ali ne policijska zaseda. Bio je policajac u civilu da vidi ko će doći i da li će doći neko ko nije... I tu je naišao neki jadnik, neki dečak koji je tu položio cveće i sve to. I on je stvarno nije bio od te njihove ekipe, ni porodica, ni poznat. I onda je kao taj policajac koji je bio kao prikriven, on je kao otkrio se i krenuo za njim da ga uhapsi. I onda se ispostavilo da je on jedan od tih fanova njenih koji je tužan došao da to... To je bilo prva neka reakcija policije, kao prvo neko hapšenje. Znači, na pomenu je došao taj neki lik. Pričalo se o svemu, kažem, čak je padalo na pamet da je moguće neka dvojnica koja liči na Jelenu, da bi zavarali dete, imali taj neki kao alibi, trčala kao jedno mame. Mislim, to su sve bile fantastične neke teze i neke zamisli šta bi tu moglo da se desi. A evo vidimo da dan danas definitivno istina nije utvrđena. Što je najgore još, Zoranova majka je umrla, Zoranov otac je umrao. Gdje bi oni mogli isto da kažu neke stvari. Iako majka nije htjela, sećam se da... Kad je majka, to su prepričavali ljudi, kad je majka, ona prvo nije htjela da dođe na saslušanje, jer je mislila da ako, i na groblje, na primjer, ona nije išla, zato što je verovala ako izađe iz kuće i ako ode na groblje, da će izgubiti moć koje ima. Što je bilo opet kao malo čudno, tako, majka je, oni su majku držali kao centar porodice i ona je kao to lečila ljude bioenergijom, imala je taj neki uticaj na ljude oko sebe i pričali su mi ljudi da su tamo po sudu ljudi bežali po hodnicima jer su se plašili da će da ih urekne ko ide bešte. Tako je, intrigantna porodica, intrigantno ubistvo. Iz početka se njemu nije prišlo sa dozom koje je trebalo ozbiljnosti da bi se to rešilo i onda svakim danom kako se nije prvo onako kad su našli Jelenu onako kako su je zatekli, postalo jasno da to nije tek tako ubistvo. Znači, tipa, neko uđe, opljačka, ti uzme novčanik. Kako je ona to povrede imala? Šta je ovaj... Ona je imala smrtne... Vodu... Ona je imala smrtne povrede na glavi, na temenu, onako...
kao, ajde, metalnim nekim predmetom. Dakle, nije utvrđeno, znači, šaka nije bila opcija, nego predmet je neki korišćen. Kad su to pomenuli oblik te povrede, meni je pao na pamet srp. Ali ne mora biti. Pa onda su pominjali onaj zidarski keset. Znate ono što s jedne strane ima čekić, a sa druge strane sekiru. Nešto tako je bilo oštro od metala. I to je više puta, ja sam čak i video te fotografije, postojale su, objavljene su fotke njenog tela i krvi na njenoj majici. Ta patika jedna je bila bačena preko kanala. Ona se borila sa tim ubicom. Eto, ajde, nećemo da sad pričamo, znači kogod bio on. Ta patika je bačena preko kanala, valjda da bi se zavarao trag, da bi se pomislio tam. Tako da, ona je nađena sutradan i to sve kako je nađeno telo, znalo se da to nije tek tako. Znači, nije bilo ono da je neko naišao, da je otme novčanik, udari u glavu i pobegne. To se dešava. Ili, ne znam, uvotio pa je zada. Izvinjam se što sam brutalan, ali ovo se vidjelo da je, što kažete vi, ubistvo i strasti. Znači, da je neko ko je ubio, imao veoma jako emociju prema njoj. Da. Koja god ona to bila. Pa, između ljubavi i mržnje je tako mala razlika. Znači, to je ista emocija samo u negativnom smislu. Tako da, zato je to kao ta uža porodica došla po taj krug sumnje i kako je vreme prolazilo i postalo je pritisak javnosti gdje je nekako bio da se to ubistvo reši. I mi smo malo bili svi šokirani kada je ta presuda donesena, gdje je kao 40 godina kao ide u zatvor, znaš ono, svi su kao, da li je moguće, jer kao velika većina ljudi je vikala, ma nema ništa od toga, ima da padne presuda, ali nije. Izvolite, htjeli ste. Htjela sam da pitam, da li ste pratili možda neka slična ovakva ubistva u smislu da nisu otkrivena ili da su ovako dugo praćena? Ja mislim da nije bilo. Sigurno tu ima kao kolega koji su duže u hronici od mene, ali ja mislim, baš kad sam i pričao, da nije bilo takvog ubistva da evo, ja lično sad, kako je Zoran oslobođen, ja mislim, pomišljam da neće nikad biti rešeno. Tako da ne sećam se da imamo kod nas neka nerešena ubistva. Baš ćemo možda i koliko u toku već večeri malo pročešljati tu arhivu. Evo, dala sam vam ideju. Pa jeste, dobra ideja, ali ja mislim, čim smo mi to svrstali u najmisterioznije, najintrigantnije ubistvo, tako da verujem da nijedno nije kao ovo. Da. Da toliko dugo traje taj proces pronalaženja. Ma da nemaš ono, kako bih rekao, da nemaš tog osumnjičenog. Evo, sa nama je i koleginica Jelena Rafailović, koja je bila na licu mesta. Jelena, sedi, izvoli. Zdravo, kolege. Zdravo, Jeki. Gde si? Reci mi, bila si na licu mesta malo pre, ti si razgovarala tako sa Zoranom Marjanovićem, vidjeli si ga. Pa više je Vučko razgovarao. Više je Vučko, ali ti si bila, da kažem, posrednik. On izgubio, mislim, čovjek s toliko vremena provedenih u tom pritvoru, i njemu je sad to sve malo pogubljen je. On je tako i delovao. Ja, tako deluje, pogubljeno. Ovo je drugi ili treći put da ga čekam ispred CZ-a. I prosto mi je, znaš ono, jednako mi isto deluje. Kada je bio prvi i drugi put? Kada si ga čekala? Pa kada je bio, prvi put je bio nekoliko meseci u pritvoru. Ovo je drugi put u stvari. Kada je uhapšen, da. I sada kada je? Tada posle toga je pušten, pa je proces išao. I dalje, e onda su ga posle toga, posle presude, kada mu je izrečena presuda, on je tada, od tada je ponovo u pritvoru, jer su se advokati žalili na presudu. Da, umeđu vremenu se izdešavalo. Da, drugi put. Pa jednako mi deluje samo to što starimo, to je činjenica. Pogubljen je čovjek, mislim. U odnosu na ono kad si ga prvi put videla. On nije očekivao to da će ga osloboditi, ali tako? Da, to je... Deluje malo euforično. Pa ja mislim da jeste očekivao, jer čovjek kaže da nije kriv. Da, da, s te strane da, da će danas biti oslobođen, nije očekivao. Negde, ja mislim da je njega i održala ta nada. Da, nada možda, možda se ovaj nadao, a sada je očekivao da ovako brzo bude. Da će biti, jer zna da ništa nije uradio. I sad čovjek, zamislite, ja sad opet, ja kažem, ja se ne mešam u proces, ja opet pričam kao novinar iz nekog svog iskustva, iz nekog poznanstva sa Zoranom, znamo se svih 7 godina. Znači, ja od prvog dana pratim taj slučaj. I negde mi je, ja od nekad više puta sam se istukupljavala sa kolegama. To je prosto moje mišljenje, moj utisak, da ja zaista nijednog trenutka nisam pomislila da je Zoran kriv. Nijednog trenutka.
od kako smo počeli da... Tako ima tu raznih nekih detalja, da. Bilo je sumnje dok mi nismo počeli da pričamo, ali sve ono kasnije, kako smo razgovarali, dalje negdje mi je i sa njim, i sa njegovom porodicom, i sve to negdje mi... Tako je, kakav utisak ti to sve ostavlja. Koliko god da oni deluju čudno. Ja opet sad ne mogu da kažem, svako od nas ima pravo da se oblači kako hoće, da radi što želi, da deluje onako, da deluje ovako. Mi ne možemo po tome da sudimo da je sad neko ubica. Tako je, dokaza nema konkretnih. Oni su više puta, ajde sad što je Zora meni pričao da je mnogo voleo Jelenu. Pričala mi je njena majka da su bili vezani jedno za drugo. Znači Jelenina majka je potvrdila. Sve to, pa naravno. Ona nije verovala da je Zoran mogao tako nešto da uradi. Jer znate vi kad oni su dolazili kod njene, njena majka je teško bila bolesna. I žena je preminula, mislim, od raka. On je dolazio, dolazili su zajedno, ona je gledala kako se on ponaša prema njoj, kako se Jelena ponaša. On je Jeleni bio prva ljubav. I prosto Jelena, sad ne znam što je bilo je priče, Jelena ga je varala, pa je možda zato, pa je možda zato. Kako je tebi delovalo? Da li je možda mogao neko nekog da primeti da joj se svidi ili da se ona nekome svidi? Pa mogao je neko da bude zaljubljen u nju i da eto, zbog te neuzvraćene ljubavi. Jelena je bila patrijarhalno vaspitana. Mislim, Jelena jeste bila pevačica, ali da je bila tipa pevačica kao što su neke, ona bi se probila mnogo brže. Ona je bila, ja nisam znala da je ona pevačica. Da li ti je palo na pamet u ko je mogao da... Evo, ja sam sad pričao sa kolegama, kažemo, to je misteriozno ubistvo, nemaš predstavu ko bi mogao da bude osumnjičen. Jel tebi ikad, jesi posumnjala ti u nekoga? Pa, gledaj, da sam posumnjala u nekoga, sa kim sam razgovarala, ne. Ali mogo je to da bude bilo ko. Bilo ko zaista. Mogu je neku izbog neuzvraćene ljubavi, mogu je neka budala da najđe. Samo s tim što sam ja imala nekako drugačije mišljenje. Mi smo o tome, baš sam i pisali smo o tome dosta. Ja sam negdje bila mišljenja da ona nije uopšte ubijena tu. Gdje je telo nađeno. Negdje mi je sve ukazivalo na to da je ona kidnapovana tu. Da, postoji si ti te priče takve. I da je vraćena, a da je opet neko vratio tu telo neko ko poznaje taj teren. Je li, Jelena? Kakav je bio izveštaj? Je li imala vodu u plućima? Da li ona disala? Ona je imala. Znači, ona je disala. Ona je bila teško povređena. Ali ona disala i dalje kada je došla do vode. Ili je to neki uslovni refleks organizma da udahne. Dakle, i to je isto... Nisam obducent, ne znam. I to je isto pod znakom pitanja i pod velom sumnje. Ti si bila tamo prvo večer, bila si na nasipu ili nisi? Prvo večer nisam bila, ali sam bila tog dana kada je sutradan, kada je telo nađeno. Mislim, niko nije očekivao da će telo da bude nađeno. Jer bilo je dosta policije, nađen je tu telefon, nađena je patika, nađeno je sve. A zašto telo nije bilo nađeno? Tu ja sam moram da vam objasnim. Mene nervira kada ljudi pričaju koji nisu bili na nasipu. Ni jednog trenutka. Nisu vidjeli kako to izgleda i pričaju o tome. To me nervira. Mislim, možemo da komentarišemo o tome ukoliko znaš kako to izgleda. Znači, kako izgleda taj nasip? Taj nasip ima dva kanala koji su pune vode i šiblja. Šiblje je tada u to vreme već onako bilo zelenilo, već nije moglo da se priđe. I dok ne dođeš do samog kanala, ti zapravo i ne vidiš taj kanal. I kad dođeš, vidiš tu neku vodu, ali veze nemaš koliko je to duboko. A to je duboko metar, metar i po. Telo je bilo gurnuto skroz dole. Psima su potraživali, tako? Isto psi su išli. Dolazili su tog dana. A nikakav drugi dokaz da je bio još neko tu nije pronađen. Kako misliš da je bio još neko? Da je bio još neko sa njom. Ona je bila sama. Sama je bila, ali nijedan dokaz ubice tu nije pronađen pored nje. Osim tog blata. Sad kažu, sad ne znam, opet pričaju, nisu našli tragove, policija je ono zeznula, policija je ovo zeznula. Tada kada je ona nestala, svi smo mi mislili, ja sam bar mislila i većina, da je reč o nekom marketinškom triku, jer su se vrlo često koristili tim nekim trikovima da podignu popularnost. Izvini, Rafa, samo da predstavimo i sa nama je advokat, dobar dan, Neboj Mladen Magdalenić, je li tako? Sam dobro izgovorila prezime. Magdalenić, ali dobro. Magdalenić, dobro, skrenuli su mi to pažnju, ali naravno da ovaj mora da se pogreši. Mladene,
Evo sad imali smo prilike kratko da razgovaramo sa Stefanom Jokićem, advokatom Zorana Marjanovića. Kako tebi izgleda cela ova stvar? I to što je ukinut pritvor, presudu očekuju da će i ona biti ukinuta? Pa to je negde, moglo bi da se očekuje zaista, jer već apelacionog suda kada razmatra prvostepenu presudu, ako se okrivljeni nalazi u pritvoru, odlučuje i razmatra i da li ima još razloga za pritvor. Nije očekivano da mu se pritvor ukine, a da eventualno ova presuda se potvrdi. Mislim da je izvesno zaista da će presuda biti ukinuta. Jer to nije bilo ni jednog slučaja da bude obrnuto? Ja ne znam za taj slučaj zaista. Znači kada se ukine pritvor, onda je sasvim logično. A zbog čega se inače ukida pritvor, recimo kada su ovakvi slučajevi neki u pitanju? Pa upravo, koliko sam uspio da vidim, obrazloženje apelacionog suda je da više nisu te okolnosti takvog značaja da opravdavaju da on u ovom trenutku bude u pritvoru s obzirom na protek vremena i tako dalje. Tako kaže apelacioni sud, ali očigledno smatra da apelacioni sud očekuje da su već negde odlučili da predmet treba se vratiti prvostepenom sudu na ponovno suđenje i da u ovom trenutku ne bi trebalo da okrivljeni Marjanović bude u pritvoru. To je ono što smo i pročitali, koliko sam uspio da vidim sada u hodu. To piše. Da li je nedostatak dokaza možda tih materijalnih bio jedan od razloga? Trebalo bi da razlozi za pritvor budu potpuno odvojeni od razloga za donošenje presude, bilo osuđujuće, bilo oslobađajuće. Pritvor je jedna procesna mera za nesmetano vođenje krivičnog postupka, tako da u ovom slučaju moglo bi se zaključiti da apelacioni sud smatra da iz nekog razloga prvostepena presuda nije zakonita u dovoljnoj meri i da treba, sad već vidjet ćemo šta će apelacioni sud reći u svojoj odluci u smislu da li treba, ako se presuda ukine, a mislim da je izvesno da će biti ukinuta, šta treba u tom ponovnom prvostepenom postupku da se uradi i da se eventualno neki novi dokaz možda ili da se ponovi ili da se neki novi dokaz pribavi. Apelacioni sud ukidanjem prvostepene presude daju uputstvo šta bi trebalo da se uradi. Čini mi se da... Da li istraga se nastavlja, traje ili se ponavlja? Šta se onda dešava? Istraga je iz početka. Šta se dešava? Istraga je okončana. Kad se istraga okončava, podiže se optužnica. To je sve završeno, tako? To je sve završeno, tako je. S tim što i pretresno veće, dakle veće prvostepeno koje vodi postupak, ono ima ovlašćenja da ili na predlog tužilaštva, na predlog odbrane ili po službenoj dužnosti da predloži da se određeni dokazi ili ponovo izvedu ili da se izvedu neki novi dokazi. To je sad sve nešto što ćemo tek imati prilike da čujemo i da vidimo. A šta se onda dešava dalje sa ubistvom, odnosno sa tim nerazjašnjenim okolnostima, da li će oni biti rasvetljene, šta se to dešava kada je Zoran Marjanović pušten na slobodu, zapravo to ostaje nerešeno ubistvo, ali tako? Teško pitanje. Ostaje li mogućnost da se otkrije ko je ubio Jelenu? Znate kako, ali može da se reši godinama. Činjenica da mu je ukinut pritvor i da se očekuje da će da bude ukinuta prvostepena presuda, ne znači nužno da će on biti oslobođen. Dakle, ne znamo mi šta će se dešavati u pojedinom postupku, kakva će biti ako se ukine ova prvostepena presuda, kakva će biti nova i šta će onda apelacioni sud odlučiti. Dakle, oni ukoliko se ukine, ta presuda može opet da bude, je li tako, apsolutno. On ponovo može... Optužen za nešto. On ostaje optužen, proti njega se, dakle, nastavlja postupak, počinje iz početka i on ponovo može da bude osuđen na kaznu 40 godina, ponovo može da mu bude u tom trenutku određen pritvor. Koliko su validni sad ovi dokazi koji su doveli do presude i sada obaranja te presude? Pa oni su oborene, ja mislim. Znate kako? Znači, bukvalno će trebati nove dokaze izvesti. Znate kako, jedan od razloga za ukidanje presuda može da bude da su dokazi prikupljeni i izvedeni, svi koje je trebalo da se izvedu, ali da ih sud nije cenio na pravilan način, odnosno da ih je onako obrazložio u smislu ocene suda i uverenja suda kako vidi određeni dokaz. Dakle, mi možemo da imamo situaciju da se svi dokazi izvedu potpuno isti, odnosno da se ponovni pretres, da imamo samo jedan pretres, da se prosto izvedu svi dokazi, da nema novih dokaznih predloga, da se zaključi glavni pretres i da sud donese istovetnu presudu u smislu osuđujuće presude i u smislu kazne, a da razlozi, da obrazloženje bude drugačije. A da li to znači... Kulski dokaz falio. Da li to znači da su oni došli do tog nekog dokaza ili da tim pretresom možda dođu do nekog novog osumnjičenog, pa je to onda ovaj razlog da se na taj način... Pa ne može, postupak se vodi protiv Zorana Marjanovića, dakle, ne može sad tokom to, ako bi se utvrdilo u tom postupku ili ako bi bila sumnja da je neko drugo lice osumnjičeno okrivljeno, vodio bi se postupak protiv tog drugog lica, dakle, postupak protiv okrivljenog Zorana Marjanovića mora da se okonča bilo osuđujućom, bilo oslobađajućom presudom.
samo je potrebno da se pronađe ili dokaz ili da se nastavi dalja istraga. Da, pritom kažem, mi sad ne znamo, ja činjenično ne znam predmeta, malo sam čuo od kolege koji su vaše, koji su pratili taj predmet, sigurno znaju, onako vodili su račune, gledali su koji su to dokaze u pitanju. Mi uopšte nije, ono što sam malo pre rekao, nije neophodno da se pojavi neki novi dokaz. To su sud može drugačije da ceni dokaze koji su već prikupljeni, izvedeni i da to dovede do bilo oslobađajuće presude, bilo ponovno do osuđujuće presude. Dakle, vrlo često se dešava u praksi da se ukine presuda, da sud prvostepeni donese identičnu presudu u smislu odluke osuđujući u smislu čak i kazne. Malo pre je i advokat Zoranov rekao da je to velika pobjeda advokata, ali izgleda još uvek po vašoj priči nije to sve konačno, da postoji još uvek tu bojazni. Apsolutno. To je ono što vam kažem. Pre svega, opet kažem, treba razdvojiti pritvor kao jednu procesnu meru i odluku o krivičnom delu i da li ga ima ili ga nema. Dakle, ova činjenica, mislim, ja čestitam kolegama, ipak ovo jeste uspeh. Jeste veliki slučaj. Čim je klijent ukinut pritvor i ukinuta je jedna izuzetno teška presuda u smislu i kvalifikacije i kazne zatvora na koju je on osuđen, ali to ne mora da znači nikako da će on biti oslobođen i će da biti osuđen. A da li onda to zna, izvinite, da li to onda znači da postoje ipak možda veće šanse da, pošto je pušten iz pritvora, da presuda bude u njegovu, kako da kažem, korist, to je da bude oslobađajući? Pa mislim da moramo da sačekamo rešenje apelacionog suda i iza tog rešenja će se otprilike, ne otprilike, nego moći ćemo da procenimo šta je to apelacioni sud vidio u smislu nedostataka pod pretpostavkom očekivanja da prvostepena presuda bude. I koliko vremena je potrebno da dođe? Pa vrlo brzo. Ja sad nisam siguran kad je bila sednica veća, kad je bila sednica veća, kad su razmatrane žalbe, ali mislim da je prošlo bar... Danas je donesena ta odluka. Da, danas su doneli odluku. Ne, ali kad je bila sednica veća, kad su razmatrane žalbe, kad je bila javna sednica, pre jedno možda mjesec dana, možda više da očekivano je da ovih dana bude i odluka o presudi. Smijem li ja da samo nešto pitam? Biće kao da sam se udaljio od teme, ali nisam. Vi ste bili u odbrani, radili ste u slučaju ubistva porodice Đokić. Tako je. To je isto svirepo ubistvo gde je otac i majka i čerka ubijeni, opljačkani i ispostavilo se, a isto je bila misterija, isto je bilo prikrivanje zločina, automobil je bio zapaljen, znači bez dokaza, tela su nađena, isto zapaljena. Da li postoji po toj misterioznosti ubistva, da li postoji neka sličnost sa ubistvom Jelene Marjanović i onom likvidacijom surovom porodice Đokić? Da su oni jako brzo došli do tog. Da li je, to sam baš hteo da pitam gospodina advokata, da li u tom slučaju porodice Đokić, da li je lakše dođeno, da li se lakše došlo do tih dokaza? Ili je to sredina zapravo koja je mala u odnosu na ovu koja je veća? Znate kako, što se tiče tog predmeta u kojem sam učestvao, zaista tu je policija u startu, u momentu pokretanja postupka protiv Gorana Đonjića, jer on je prvi bio on je čak bio njihovoj sahrani. Zaista prikupila i pribavila kvalitete dokaze koji su manje više doveli do osuđujuće presude u odnosu na njega. Ono što je ono što čini mi se da je došlo, u čemu je pogrešila policija, ne tužilaštvo u tom predmetu, što je njemu poverovalo, jer je on pokušavajući sebe da izvuče u svojoj fazi, tako je, pokušao da svali krivicu na druga lica, na braću Milošević, koji zaista nisu imali nikakve veze i zaista nijedan dokaz, niti indicija, ništa nije bilo što bi njih sumnjičilo kao učesnike tog zaista monstruoznog zločina, ali za Gorana Đonjića je... I uprko svemu što je snimljeni kamerama i što su izvedeni dokazi, Đonjić tvrdi dan danas da je nevin. Pa to mu je jedino i preostalo, ali on je toliko menjao svoju odbranu da... Gde su napravljene greške u slučaju, ako su bile, u slučaju istrage ubistva Jelene Marjanović? Ako poredite možda sa ovim koji ste radili. Ovde su stvarno ljudi, policajci, dosta profesionalno. I bilo je raznih priča i svega... Pa čini mi se, onoliko koliko sam ja pratio da se... da je zaista kod pokojne Jelene ono što veliki problem bio je i mesto gde je ona nađena i ja mislim da je ti dana pala kiša i da su dokazi kontaminirani. To je tražilo ono što je kao... I čini mi se da se mnogo ljudi tu pojavilo
na bilo koje, i da je tražiš, šta god, i da prosto... Te večeri su. Tako je, i da prosto, iako je bilo nekih dokaza koji su mogli da mogu pronađeni, da su oni kontaminirani, izgubljeni, zaprljani ili šta god. Zaista od početka taj predmet pratila misterija u smislu tih dokaza. Meni se činilo da je dosta neozbiljno shvaćeno u početku. A kada je reč isto o porodici Đokić, to je porodica koja je živjela u nekoj maloj sredini, za razliku od Jelene Marjanović, koja je živjela, da kažem, u velikom gradu, imala je dosta veći broj i krug prijatelja. To otežava dodatno pronalaženje osumnjičenog? Pa zaista, ne bih mogao da napravim vezu u tom nekom smislu. Prosto je zaista ovaj slučaj Jelene Marjanović je toliko specifičan da teško da bi mogao da ga uporedim sa nekim drugim slučajima. Zaista pratile su mnoge neke nepoznane činjenice i vezane za Zorana Marjanović i vezane za njegovu porodicu i sve to što je pratilo taj sam postupak. Čini mi se da ono što je imao problem prvostepeni sud, verovatno je zaista odsustvo nekog kvalitetnog dokaza koji bi nesumnjivo na njega ukazao kao na izvršioca krivičnog dela. Čak i da je on negde neformalno bilo kome sad onako idemo u neku drugu krajnost rekao bilo šta, da je priznao, to opet ne bi bilo dovoljno kad nema dokaza. Dakle, jer i zakon o krivičnom postupku kaže da priznanje okrivljenog nije dovoljno ako nema dokaza koji prate krunski dokaz oružje ubistva. Da. To je ključno što fali. Da li je to krunski dokaz? Oružje ubistva? Pa svakako da imamo oružje kojim je izvršeno ubistvo, iako bi se našli neki tragovi njemu, to bi bio sasvim dovoljan dokaz. Kažete da njegovo priznanje nije dovoljan dokaz? Ne njegovo, nego priznanje bilo koga, kažem, zakon o krivičnom postupku kaže da samo priznanje okrivljenog nije dovoljno za osuđujuću presudu. Dakle, u slučaju da neko prizna izvršenje krivičnog dela, ako nisu izvedeni još neki dokazi koji upućuju na tu činjenicu, sud ne može tako lice dostaviti. Zato kažem, svakako čovjek nije to ni rekao. Da li profesionalno verujete da će ikad biti pronađen ubica Jelene Marjanović? Znate kako? Ako budemo imali pravosnažnu osuđujuću presudu, za nas je to činjenica da je pronađen ubica i da je on osuđen. A spomenuli ste malo pre da je jako visoka kazna zatvora u ovom slučaju, da je po kvalifikaciji isto jako ovaj zločin, kako bih rekla, postavljen visoko na toj lestvici. U kojim još slučajevima se daju ovako visoke kazne zatvora i kvalifikacije zločina? Pa, krivični zakonik je opredelio za najteža krivična dela se dobijaju najteže propisane kazne, jer njih je teško ubistvo na svirep i monstruozan način. Postoji nekoliko oblika tih težih ubistava koja sada najnovim izmenama krivičnog zakonika dovode i do kazne doživotnog zatvora. Dakle, Zoran Marjanović da je važio vreme izvršenja dela, da je važio sadašnji krivični zakonik, on bi vratno dobio kaznu doživotnog zatvora. On je dobio najtežu kaznu koja je mogla da mu se izrekne u tom trenutku u vreme izvršenja krivičnog dela. A da li mislite da ukoliko je sada pušten iz pritvora i ukoliko se obori ova presuda, da je to možda uvod da dobije neku višu presudu? Da li postoji mogućnost da se to sada... Više od 40 godina zatvora ne može dobije. On ako bi bio osuđen, taj neki protek vremena to sud uzima u obzir, bi mogo eventualno dovede do neke blaže kazne zatvora, ako bi bio osuđen. A u suprotnom slučaju da je oslobađajuća presuda, koje su njegove akcije, šta bi on mogo da tuži, ili bi on mogo da tuži nekoga? Pa tužio bi onako... Pitam, zanima me laič bilo. Tužio bi državi imao pravo na naknadu štete za svaki dan provedenog pritvora. I imajući vidu činjenicu da koliko je praćen medijski taj predmet, zaista bi dobio jednu solidnu novčanu naknadu zaista za sve ovo. I ako nije, a prošao je kroz sve ovo, onda je i zaslužio, iskreno. Medijski najprećeniji. Apsolutno. Stvarno, jedna porodica je potpuno uništena. Ja opet kažem, svi kažu branim. Nije da branim, nego sam samo realna. Prosto, ako neko nije nešto počinio, a da je proveo toliko vremena u pritvoru i da je prošao kroz sve ovo, kroz šta je on prošao, pa zaista treba da... Znate kako, onako bude oslobođen, nijedan noćan iznos nije ovaj... Da, ali ja opet samo bih voljela da eto on bude sa tom njegovom ćerkom koja, kažem opet, ukoliko se dokaže zaista da nije, da je nevin. I to mnogo mi je žao samo zbog tog deteta, jer to dete je ostalo bez majke.
Mislim, posle toga je i deda preminuo koji je bila vezana i za njega, pa baka, Jelenina majka, sad je odjednom to dete ostao, pa i Zoranova majka je preminula. A kome je ostalo dete kada je ukapšen? Brat Miloš, brat Miloš i njegova supruga vode računa o Jani. Ono što je činjenica i što stvarno moramo svi da uzmemo obzir, pored toga što zaista mi je naravno drago što su kolege uspele, bar u ovom trenutku, ono čini mi se najviše što je moglo da se učini u ovom trenutku, to je da im klijent se ukine pritvor i da očekujemo da bude ukinuta prvostepena presuda, da to za njih sigurno neće biti, neće se sigurno opustiti jer njima praktično vraćaju se na početak i... Neće, ne opuštaju se oni ni danas i danas su bili... Apsolutno, mislim, samo će biti sigurno još motivisani, ali kažem, to ne znači da će on nužno, da će on biti... Oslobođen. A reci mi, Rafo, ti si bila, isto dosta si izveštavala o tome, kako ti je Zoran delovao u tim momentima kada je donešena presuda? Da li je on imao... Ja mislim da on nije verovao da će da bude osuđen, jer sad opet kažem po onome kako on priča, po onome kako se on ponaša, po onome što ja mogu lično da osetim i da on nije očekivao da će biti osuđen, jer veruje da nije kriv, mislim, nije kriv. On je mislio da neće dobiti. Da se ti sećaš nekog sličnog ubistva? Mislio da će biti oslobođen jer prosto znaš ono, mora sad da stavimo u tu situaciju kad nešto nisi uradio, kako se osjećaš i kako reaguješ na to. Ja kažem i ono kada je krenulo te kako je razgovarao sa policijom, te na suđenju, da se seća šta je rekao prvo, u koliko sati. Ja kažem, mene da pita sad neko šta sam jutro sradila. U koliko sati sam, ne znam, zvala onoga ili ovoga ili u koliko sati sam uradila nešto, ja ne bi znala. Meni je i to donekle bio neki znak da on zaista nije mogao da bude umešan u sve to. I reaguje potpuno kako bi reagao normalan čovek. I od onog njegovog poziva koji smo svi čuli policiji i od toga kako je pričao na sudu. Ja masu stvari, ja sam za masu stvari rekla svakati čas kako si i to donekle... uspeo da... Evo da, to možemo da pitamo i vas isto. Koliko se razlikuju priče onih koji, da kažem, ubica koje su potvrđene ubice i oni koji jesu osumnjičeni i koji jesu sigurno počinili neki zločin, od onih koji, eto, kao što kaže naša koleginica Jelena, koju zovu Rafa često, tako je i znaju, da ne može da se seti onoga što se... desilo tog dana. Jel se više veruje onima koji ne mogu da se sete šta se tačno dešavalo ili onima koji imaju tačnu priču sve do detalja? Pa po pravilu se više veruje onima koji onako detaljno iznesu sve činjenice kojih se sećaju. Onako jedna od taktika odbrane može da bude zaista da okrljeni prosto ili ne žele da se izjasne ili kažu da se neće ako se sećaju. Tako da, eto, on priča jednu te istu priču od početka, ono što je meni rekao. Koliko se detaljno izjašnjavao s tim ti činim, znate kako? Zato što svaka odbrana okrivljenog je dokaz u postupku i ona je predmet provere. Dakle, sigurno je i tužilaštvo u fazi istrage i sud proveravao svaku rečenicu koju on izgovori u smislu da li je tačna ili nije. Dakle, ukoliko je sve to se ispostavilo da je upravo onako kako je on rekao, to je zaista jedan veliki adut u njegovu korist u smislu konačne presude. Ja sad zaista ne znam, ali kažem... Bilo je tu još nešto, bilo je to, bilo reči o tome da je on kao gasio telefon. A ja sam svedok. Radili smo, ja sam radila za drugu medijsku kuću. Meni je se tamo gubio signal. Nisu mogli iz redakcije da me dobiju kada smo trebali da to izveštavamo. Mi smo bili tamo na nasipu, ja mislim da je slaminari... Da, ubočno je jedna crna rupa kako je zovu, kad god prođeš, tamo nestane signala, to je tačno. I onda mi to nije. Ja sad opet pričam po nekom svom, da mene neko ubedi u suprotno od nekog mog uverenja. Ni to mi nije bilo dovoljno kao jeste, aj sad možda kažeš da ugasio je telefon. Pa prvo, on priča tu jednu te istu priču. On je prvi put kada sam s njim razgovarala, a razgovarala sam više puta, uvek je ista priča. Da je sa Jelenom i sa Janom da su otišli tamo na trčanje. Bili smo prvo na nekom drugom mestu, bila je gužva. Jelena je tražila da odu na nasip. Otišli su tamo. Jelena i Zoran su se spustili dole, pošto je tu nasip. Pa sad ima kao onako malo nizbrdica. Tu je bila neka žena sa kozama, bila je neka žena još sa decom. Jana je se tu igrala, brala bele rade i to u jednom trenutku
Da, Jelena ih je tu ostavila i ona je otišla da trči ka drugoj rampi. I sad, žena, ta žena, ja sam i sa tom ženom koja je bila tu razgovarala i ona je zapamtila da je Zoran bio tu sa devojčicom i to po tome što je Zoran u jednom trenutku kada je Jana krenula ka kozama, Zoran pozvao Jano, vrati se da dođe do njega. I tu su bili sve vreme zajedno. E sad, po toj priči, ne znam, on je kao Janu ostavio, pa je otišao da ubije Jelenu, pa se onda vratio. Ja sad opet ovo parafraziram, moram da priznam, jer nisam pratila suđenje kao suđenje, jer sam više na terenu. Ali znam da je bilo reči i o tome. I on je to i na sudu rekao, da je sve vreme držao dete za ruku, da onog trenutka kada su, pošto se Jelene nije bilo, njih dvoje su krenuli u susret Jeleni. Onda su se popeli gore na vrh nasipa, krenuli, pa ne znam, kao, mogao je da vidim. A ne možeš da vidim. Zato kažem, ne volim da ljudi koji nisu bili na nasipu pričaju o nasipu i sada kažu, jeste, mogao je da vidim. A nije mogao da vidi. Vide se kola kao kockice ovako. I postoji jedna krivina. I ti sad kada se popneš tu u tom delu, gde on meni je rekao da se popeo, nije mogao da vidi tu drugu rampu. Prosto se ne vidi. Ja je nisam videla. Ako je ja ne vidim, nije mogu ni onda je vidi. Nije vidio niko ko je bio sa mnom. I svi smo komentarisali baš u tome. I onda su krenuli i išli su ka toj drugoj rampi. Jelenu nigde nije video. Onda je sišao sa te desne strane nasipa. Jer je išao od te rampe. Sišao je sa desne strane misleći da joj je pozlilo. Ona je bila na dijeti nekoj. Pa je mislio da je njoj pozlilo, pa da je pala i da slučajno se nije skotrljala dole. Međutim, tu je nije bilo i sad meni Zoran objašnja, sad ti kaže, ne možeš da veruješ, šta je to? Ideš ka njoj, nema je, držiš dete, potpuno si ono nezvere, nemaš pojma gde i šta da radiš, ne znaš gde da je tražiš. I on prvo je tu sišao, pa su posle išli dole niz ovaj deo nasipa. Ali tada su već svi došli, tada je već zvao i svoje, zvali su Jeleninu, majku, prijatelje, svi su tu došli na nasip da je traži. Zvao je nekog policajca prijatelja. Prijatelja, da. Zvao je policajca jer je pokušavao da prijavi da nje nema, pa nije moglo to tako da ide. Zato što je 48 sati. Onda pozoveš uvijek policajca prijatelja koji možete pomoći, šta da radim? Šta da radim, brate? Ali on je javio policiji posle koliko sat, sat i po vremena? On je odmah pozvao policiju i to mora da se razjasni. Znači, on je odmah pozvao policiju. Policiji su mu rekli, kao što i jeste procedure, da ti da prijaviš nestanak, ne možeš telefonom da prijaviš, nego moraš lično da odeš, da prijaviš. On sad nije mu se napuštalo ni to mesto, verovatno, zbog deteta. Ja sad pričam nešto, ono... Te kako, opet da zaista pričam, i ja bar onako pričam potpuno hipotetički, prvo, okriljeni imaju pravo da ne govore istinu. To je njihovo pravo. Mogu da to znam, da. Hoću da vam kažem jednu drugu stvar. To što ste vi rekli, kažem vam, to je možda sud ceni upravo to da se vam pripremao u napred šta će, kako će da uradi. Uopšte ne želim da bacim na bilo koji način. Ne mora da znači da sam ja uprava. Naravno, hoću da vam kažem da je, čini mi se, i u ovom predmetu svako drugo, mnogo značajni kvalitet drugih dokaza koji su prikupljeni i pribavljeni od onoga što inače okriljeni kažu. Dakle, a koji bi ovom slučaju bili izločeni? Samo kad priznaju. Kad se ne prizna, niko im ne vjeruje. Ali tada i ne vjeruje, jer kažete da moraju da imaju dokaze. Da, koji dokazi u ovom slučaju koji bi mogli da budu važeći? Recimo, taj krunski dokaz što je Nenad rekao, to bi bilo tako. Šta bi drugo? Teško oružje ubistva. Ako do sad nije nađeno, možda neko progovori u neko doba. Možda, neko. Možda i jeste već. Istina ispliva, da. Ja sam hteo da pitam, pošto mene su pitali, ja nisam znao da odgovorim, a pitam moju drugaricu Rafu. Ako znam. Je li bilo, ma sigurno znaš, je li bilo neko slično ovako misteriozno ubistvo u našoj toj kriminalistici da se nije rešeno, da je ostalo nerešeno? Da je toliko dugo se istraživalo? Ne, ovo je jedinstvo. Ja sam isto tako nešto. Ovo je baš najmisterioznije. Ja moram da priznam da kao 7 godina radim Crnu hroniku i da ne zaboravljam te slučaje, ja mislim da bi odlepila. Iskreno, zaboravim od slučaja do slučaja, ali kad pročitam nešto sam radila, ja se toga setim. Ali ne pamtim da smo imao nerešenih slučajeva i još uvek. Ima ono ubistvo one devojčice što je Nada Topčak pomijela ovu Suboticu, ona devojčica što je nađena kod pruge preklana. Dan danas nije rešeno koje ubije. Ima mnogo ubistva gde uopšte nije otkriven, čak nije osumnjičeni. To je zaista specifično što mi imamo
imamo sumnjičenog, odnosno kog je potvrđena optužnica i sudilo mi se i osuđene prvostepeni sad ukinut, dakle, već dugo vremena se vodi postupak protiv određenog lica. Mnogo more je nerešenih imovinskih ubistava, jasno, ja ne mogu sprostiti. Ali zaista, da se protiv nekog lica vodio postupak i da ovako sad u ovom trenutku zaista odbrana može da očekuje oslobađajuću presudu, ja ne mogu sad da se setim. Napravit ćemo kratku pauzu, da pogledamo brze vesti, da vidimo šta je to novo što je stiglo u našu redakciju, a onda nastavljamo dalje sa novim gostom.